život potopi mi zadnji broj. I sad kad nisi pored mene, kad se nizbrdo mi krene, ja po sobi čujem prigušeni kod. Ja po sobi čujem prigušeni kod. Muzičke pitalice. Mi Svetlana je odmah protestovala, tako da, ne znam, ja da li ako nećeš ti da se takmičiš ili... Ne, slušaj ovako. Dobro. Dečko koji mi se nije javio je bio kod mene u pretresu 2008. godine. I neće u Jugiću, znam da dobro peva. Dama, Playboy, naslovna strana, jako dobro peva. Đurić, Šaci, da ne pričam. I kako ste mogli nas dvoje, mislim, izvinite. Ja se izvinjam, šta fali... Dobro, vama. Pokušat ćemo, ali ajde Svetla, pokušat ćemo. Svetlana, imam alergiju na pse i na mačke i zbog toga nisam smio da priđem i čekao sam da odu pa ćemo pošli. Nemojte, doće mačak nje sad u sledeći spot pa će biti u Jugić. Uglavnom, dobili ste tastere, kreće muzika, dakle prva pesma, Parnepar Band, izvolite. Đurić je bolestan sad u ovom, pa pomozi. Svetlana. Evo, vidiš, ni ne znam. Evo, vidiš da ne znam. Znam, ja sam ovisnik ovaj. Sto na dve noge. Priznaćemo na tri noge, ali to je to. I nek bude i na pet, jer za ljubav... Treba ima dušu. Evo. Slušamo. Bravo, Svetlana. Bravo. Da prizivaju duhove, da prizivaju duhove, u polutarnoj sobi sklopile su svoje oči i stružile bijele prste i šapu. Dragi moji gosti, sledi sledeća pesma. Mi smo se namerno zapričali. Da, hvala. Da, i rekao sam ja. Slušamo, slušamo. Ajde. Ajde. Oni su se javili pre. Čekaj. Ma nije niko pritisnuo, nije sam se ja. Mi smo bolesti. Sad ste pustili. Čekaj, smo Balašević. Jeste, ajde. Ja sam to rekla, ne znam kada pesma. Ajde, ajde. Imao sam strašno pjetla. Nije. Ne, bre. Pa nije. Svetlana. Ajde, ajde, kako se pesma? Svađalice. Moja draga vještice. Sin jedinac, drugi poen. Mi Svetlana, vi Nebojša. Stara slava po novom pečaju, slava je za Gospodinu, ne zna tebi moju minu, ne se nema pa me vole kao matera. Predeće do crkve trkne, za pokoj strika švrne, a se brinu na me, ustav sinu na teranu.
Ja sam otrov za udavača, treću oči s nemanica, uze šutko s nemanica, kukaju se rahovima, usmena po zemlju. Jedna je miras, nešto menje, drugoj lanac i pom zemlje, treća je svita toga da se samo što po zemlje. Vešte curice, zlata ulica, da nam prođe sin jedina štila kleca. Sitne su nam udice, korzom plovi štuka što se redko pesa. Vešte topice, male skopice i mačanke probiranke od zanata. Vine stani ženice, a već vidim ženicu se ići nada. Bravo! Odlično! Dobro, za sada dva poena imaju Svetlana i Nebojša. Vidjet ćemo kako stoje stvari nadalje. Slušamo treću pesmu za prepoznavanje. Drugovi, kao mornar, dobro more. Kao mornar, dobro more. Dobro. To. Ja tako znam, to je drugovi kao mornar, dobro more. Drugovi su odmah rekli, nije za tebe. Ispije iz glave, idi u nebe, napij se. Rekli su mi da si strašnija od satane. Ipak su te znali mnogo bolje od mene. Mrzeo sam svako ko te nije voleo. Ružan glas od tebi meje To su bile sušne godine. Za sada je 2-1, Bojan je doneo vama prvi glas. Hvala Boki, super. A ja sam počela pevam, drugovi su odmah rekli, ja sam to počela pevam. Pa dobro. Pa bitno je da dobijate. Danas sam u inspiration. Bitno je da stisneš. E dobro, slušamo i četvrtu pesmu, izvolite. Koliko ima pjesma? Jao! Dobro, dobro, ajde, izvoli. Mili moj. Mili moj, 2-2 je, izvolite. Je, mili moj. Jer kraj. Sad je ovo odlučujuće, ovako. Ovo je najbolji. Mili moj, kako prije nisam shvatila, ko mi je one taj. Šifre na mom putu pisao. Ali jako grubača sam za drugim igno patila. A ti si dio one rubac što mi je suze brisao. O, mili moj, kada si rekao da me voliš, ja sam te gledala pogledom oštrim, kupujeli ovdje, a to mi nije sređilo, da me jako strasno poljubiš. I meni dođe, hvala Bogu, da ja tebe poljubim.
te volim. Znaš tako? Više od života. To je ljubav, molim. Bravo. Da, da, par ne par bend. Nastavite da pevamo. Dobio sam mašicu od Sare, Lare ili... Od Lare sam dobio mašicu. Fantastični ste bili. Par ne par bend, naravno, ja fantastično. Sad imam dva poljuca. Možemo mi još. On, on je ovaj, dva upravo... Danija, molim u ovom slušajte. Pravcu da nastavite. Slušajte. Slušam. Slušamo. Čekaj, polako. Čekaj. Ja znam, ja znam. Apsolutno tvoj. To je to. U poslednjim minutima, sekundima. Ako nije, znate što ima novo, isključili su. Ne vidim. Da, fantastični par nepar band kao i moji fantastični gosti. Ukoliko... Ali znaš šta ima novo? Samo zbog poljupca koji sam uputila protivničkoj ekipi, ovaj, ja se radujem što su oni pobedili. Ali ovde nema pobednika i pobeđenih. Svetlana, svi dobijamo poklone. Svi su moralni poklone. Imamo poklone. Moja koleginica Nora, naravno, njen styling, butik Rene, kralj Aleksandra, prvo Karađorđevića, broj četiri. Deo Brixol Vršac, kućna hemija, nam daruje poklone. Ja ću ovo sigurno koristiti. E, samo molim te, pokaži mi da vidim šta je to što ću ja sigurno. Ja ću ovaj... Je, evo briketi, 100% to koristim, znam. Kažu, pališ se kao kepo kockica. Da. Da, da, da. Dakle, to je šampon za kosu. Potom, Jelena je držala, da, ti si ono za pranje prozora, tako bilo. A ovo je deterđent za pranje podova. Posle Lare, Sare i ostalo, ja ću u studio KTV-a ovim. Ja ću svoje maj.